i dnevno za ovaj posljednji recept. Biće nam potrebno vode oko 300 ml, zatim jedna kašika šećera, onda susama, malo ovih semenkica, soli, jedna kockica kvasca, malo ulja, kečapa i tu od 400 do 500 g brašna. Pa da krenemo da ovo začas napravimo i poslije toga da grickamo. Sklonit ćemo ove semenkice, one nam neće biti potrebne za sad. Znači, ovo će nam biti potrebno. Kvasac. Oko 30 g. Ovo ćemo ostaviti za drugi put da dodamo. Dodat ćemo vodice, mlake, slobodno šećera do obru kašiku. Ovdje ćemo dodati u testo oko 50 ml ulja. Sad ću ja naći ovu moju šoljicu. Znači 50 ml ulja. Dodat ćemo ostatak mlake vode. I dodat ćemo brašno. Napravit ćemo onako srednje tvrdo testo, ne baš i previše tvrdo, onako srednje. Ovdje ćemo sad dodati i soli. Obradit ćemo varjačom dokle se može, poslije toga idemo, zna se kako baka kaže, našim rukicama. Sad ću ja naći jedne rukavice, da ćemo to lijepo da obradimo. Eto, da mi ne bi prigovarali, bako sesi nokte, ne lakiraj nokte, ne skini prsten jedno drugo. To ću ja sad lijepo staviti rukavice. Pa sad ako se opet izbog toga bune, pa žao je. Onda znači da nešto nije u redu sa njima, ne sa mnom. Ne gledaju recept, nego gledaju bakine ruke i gledaju po bakinoj kuhinji šta ima po čoškovima i tako to. To već nije u redu. Mi smo se ovdje sastali da pogledamo znači ovaj recept. Činiju dobro očistimo, jer će nam ona posle trebati, da nam bude čista. I ovo ćemo pokupiti. Evo, kad smo stvorili jedno glatko testo, znači uzet ćemo ovu činiju našu, i stavit ćemo sad foliju.
koje ćemo ostaviti na toplo jedno 20-30 minuta. Pokrićemo krpom i pustit ćemo da nam kvasac malo nadođe i proradi. E tako. Evo, testo nam je malo naraslo. Rekli smo, kad testo naraste, vrlo malo brašna. Ja sam moje rukavice skinula, pa ako me baš neko ogovara, nek me ogovara, lakše mi je mnogo da radim ovako. I skinula sam lak, eto, nema laka. E, šta sad? Sad ćemo ovo testo razviti. Možemo ga malo u klaviju. Pomerimo da nam to ne smeta. Rekli smo, ovo su posni štapići, znači nisu oni gdje možete da mažete šta hoćete. E, ono je izbor odličan kad nije posno, a ovo je izbor mali. Dejka nije tu za spoljnju mapu kad mi nešto treba. I kamerman, normalno. Dejka drži kameru. Evo vidite sad tu debljinu testa. I tako, jednog prsta. Ovo ćemo sad podijeliti na pola. Ima li? Ima. Štipnut ćemo malo s jedne i druge strane i otprilike to je to. Tu ćemo sad lijepo to da podelimo. Tako. Zašto? Eto, sad ćete vidjeti. To je to. Ovo ćemo, razmišljala sam s čime još to namazati da bi bilo malo ukusnije. Pa evo, ja sam rešila da to namažem ipak sa margarinom. Znači, malo ćemo to, dodat ćemo margarina. Znači, umekšajte malo margarin. Hoćemo sad opet na pola. Pa ćemo i to namazati margarinom. Malo smo šljapnuli u drugu stranu. Zašto da ne?
E tako. Sad ćemo to lijepo, polako da razvijemo. Namazat ćemo prvo sa kečapom. Znači, rekli smo posno. Sad ćemo staviti semenkice. I to puno semenkice, znači da nam pokrije lepo dno i opazija testo. Kad lupim, jedva ostanem živa. Tu mi je potrebno negdje, boga mi skoro, 50 grama susama. A, zabeli noge unutra. Malo ćemo staviti i laninog semena. Kako ćemo ih nazvati? Štapići, posni štapići sa semenkama. Može. Slažite se. Eto, od sad ćemo pa nadalje raditi recepte na licu mesta. Znači, ono što nam padne na pamet, to ćemo staviti. Šta tu još može da se stavi? Ajmo na krima. To će biti jako, jako dobro. Vidimo što imamo tu, pa možemo poneko i ovu, pa sad ako ostane, ostane, ako nam ne popada to sad. Vidjet ćemo, moram zvati deku u pomoć da to zavije. E, da nam je tu ostalo još, to je sve. Šta sad? Sad ćemo to seći. Znači, to sad sećemo. Ne mnogo široko, bar ja ne volim kad je široko i ne mnogo dugačko, teško je za uvijanje.
Znači, sad ovo jednostavno samo uvijemo. Ovo. Ja. Ove krajeve malo pritisnemo da nam ovaj, stoje. Ćemo se malo sad umazati od ovog kečapa, ali to je to. Odmah u renu na 200 stepeni i daj jedno 15-20 minuta da nam ovaj lepo zarumene. Vidjet ćete kad će nako lepo zarumene, a vi odmah vadite napalje. Naši štapići su se ispekli. Pojedini su dundoše. Morate priznati da smo najbolji. Da. Bakina kuhinja je vrh. Još jedan naš recept je gotov. Vidite kako izgledaju lijepo. Zaista, zaista su sjajni. Vjerujem da to niste još probali. I da ih ovakvih na internetu nema. Znači ovako je zaista sjajno, to je ukus fenomenalan. Uostalom, evo, ako mi ne verujete, a vi blago meni probajte, pa ćete da vidite. Kako krcka. Kako samo krcka. Dejka. Izvoli, probaj. Dobro, a? Odlično. A ovo? Ne da su dobri, nego su predobri. Da će vam se ovi štapići dopasti i da ćete ovaj i napraviti. Napravite i ovako vas molim, zaista. Da vidite što znače ovaj lijepi, slani, krckavi, lisnati, sa semenkicama, posni. Ma, to je fantazija. Fantazija od recepta. Čuću vas sigurno ćete mi se pohvaliti da ste pravili ovaj recept. Pa eto, dragi moji, ako vam se recept dopadne, a vi lajkić bak i pišete mi komentare, javite mi kako vam je ispalo. Potražite me na Facebook stranici, dođite i tamo, Bakina kuhinja, domaći video recepti, dođite i tamo da se družimo. Ako se niste prijavili, ali se prijavite blago meni, dođite na Bakin kanal i svako jutro Baka objavljuje nov recept i vi ćete znati koji nov recept izlazi. Pratite recept od početka do kraja, ponavljam ponovo. Ponovo me pitate šta i kako je dodatak, znači ja vas molim ovako, znači kad ga uključite više ga ne dirajte. Pogledajte sve i obavezno ćete biti obavešteni o svemu. Ukoliko niste razumjeli, ispod videa postoji link gdje Baka kaže prevod na engleski i na nemački. Zašto? Zato što vas ima puno iz inostranstva, ima vas puno iz Nemačke. Baka vas puno pozdravlja, vidim da mi iz Nemačke puno dolaze pozivi i komentari. I zato i Baka puno pozdravlja i ove iz Amerike, zaista sjajni ste. A Austrija i sve ostale zemlje su zaista, zaista dobrodošli. Pa eto, dragi moji. Javite mi, zaista bih voljela da čujem kako mi je ovaj recept ispao, jer je ovo vrh vrhova. Eto, to bi bilo sve za danas. Baka vas puno pozdravlja, ljubim vas odavde do neba, do zvezda i do Boga. Iza ovog recepta slijedi Bakina pričica. Poslušajte uvijek Bakinu pričicu. Baka uvijek odabere neku dobru i lijepu pričicu, pa to bude onako u okviru zabave šlag na torti. Ljubim vas, dragi moji.